Centar za kulturu u saradnji sa kompanijama Stublina i Fortuna realizovaće jedan značajan projekat u Stojniku. O čemu je reč? To je jedna simpatična ideja. Inače, Stojnik sve više postaje varoš, nekako zahvaljujući zaista kompaniji Stublina i Fortuna Marketu. Veliki broj mladih i dalje tamo ostaje, dobili su posao. Mislim da to nekako treba da bude recept kako da te mesne zajednice i seoske sredine pokušaju da nekako opstanu, da zadrže ljude na selu. I kad je već tako, onda smo u razgovoru sa vlasnicima Stublina i Fortune dogovorili da u onom sjajnom objektu Fortuna centra jednom mesečno imamo jednu pozorišnu predstavu, večernju za publiku, a da uskoro i imamo i filmski program koji će biti stalan na repertoaru u Stublinama, tako da eto ta publika iz seoske mesne zajednice će zaista uživati u nekim predstavama i filmovima koje će imati i građani, a nekad ćemo praviti izuzetke pa ćemo mi odavde morati ići tamo da gledamo neke pozorišne predstave. Sjajna saradnja sa Stublinama i Fortuna Marketom koji su i finansijski podržali ovaj projekat, tako da eto, to je nešto što čini mi se je dobar put da nekako se uključimo svi u jednu opštu akciju dobrih dešavanja, kulturnih dešavanja. Da li ste već formirali nekakav repertoar, da li se zna koja će biti predstava prva na repertoar? Da, prva predstava koja će odigrati u Stojniku, u toj predstavi će igrati Saša Dunić iz Pozorišta na Terazijama i Sandra Bugarski iz Beogradskog dramskog, a kada govorimo o filmskom programu, vrlo brzo ćemo uključiti 3D cinema, tako da eto, taj repertoar očekujemo da ćemo već u martu mesecu imati. A kada će biti, se zna tačan datum? Predstava je 8. februara od 20 sati, ulaz je slobodan, tako da eto, pozivam sve one iz Aranđelovca koji žele da vide kako to izgleda da dođe. I ove godine Centar za kulturu realizuje projekat Škola glume. Na koji način i ko sve može učestvovati u njemu? Da, posle kraće pauze Tamara Bilošević, dramska umetnica, će se vratiti u Aranđelovac i nastaviti sa Školom glume. Mislim da je to bila jako dobra saradnja, dečica jako vole Tamaru i jako dobro prihvataju to što im ona prenosi, tako da, eto, to je neka praksa da ona nastavi sa tim radom, dakle, od 1. marta i svi oni koji žele da se uključe u Školu glume mogu se prijaviti Centru za kulturu ili direktno kod dramske umetnice, a ono što također želim da najavim, to je kreativni glumački karavan u koji ćemo se uključiti kao jedan od 10 gradova u Srbiji. Cilj je da se promoviše kreativna igra kod dece i kod mladih i već tokom leta ćemo imati rezultate ovog karavana, tako da eto, to je nešto što je najava i nešto što predstavlja nekako pokušaj da što više mladih uključimo u pozorišno dešavanje. Kada govorimo o Školi glume, do sada je bilo veliko interesovanje, kakvi su uslovi, ko može se prijaviti, da li postoje neka ograničenja kada je uzrast u pitanju? Ne, zapravo bit će formirane dve grupe, dakle osnovaca i predškolaca i srednjoškolaca, tako da svi oni koji žele da se uključe, da nauče nešto iz oblasti glume, ali i mnoge druge su tu prateće stvari koje su jako bitne, to je dakle izgovor, akcentacija, način ponašanja, pokreta na sceni, tako da to je sve nešto što možda može mladim ljudima da pomogne u budućnosti.